Karijeru je započeo kao potporučnik u generalštabu, da je danas sa nama rukovodstvo Srpske napredne stranke Stošić. Danas smo došli ovde da se svi obavežemo na jedan zadatak, a taj zadatak je najbitniji, da 21. juna nastavimo putem koji smo trasirali krajem 2014. godine. Svima kažem, dođe ministar Vujović negde u julu u mesecu i kaže jemo za penzije još u avgustu. Hvala vam što ste došli danas da pozdravite budućeg gradonačelnika. Hvala vam što ste sa nama, hvala vam što se borite. Ne vratilo se, da ga se ne sećamo, ali treba da nam je tu negde u malom mozgu da znamo kako smo došli do ovde, kroz što smo sve prošli, zato što verujemo da možemo bolje u stvari i da možemo za našu decu.